Kupus bio sladak, kiseo kao salata, glavno jelo ili dodatak sa mesom ili bez njega, osnova je naše kuhinje. U našem narodu koristi se i kao hrana i kao lek, i to sa razlogom. Ovo moćno povrće pravi je melem za ceo organizam. Kako bi ga konzumirali tokom čitave godine, tradicionalno ga kiselimo. Obično se sa kupovinom kupusa završi do kraja oktobra, ali lepo vreme omogućilo je da oni koji nisu do sada ukiselili kupus mogu još to da urade. Ja mislim da su ljudi početkom oktobra uzimali u velikim količinama. Tako da sad ide manje, cena kupusa je bila 30 dinara, pa onda je išlo 25 i 20. Kako je sada na više? 20 dinara. A recite mi, možda mi imamo neku naviku da već u oktobru mesecu ostavimo kupus. Koliko je to dobro s obzirom da je bilo toplo i šta da radimo ako on uskisne pre nego što smo mi očekivali? Pa znate šta, sve zavisi kako stavite kupus. Ne može, on će da uskisne sigurno i stojeće vam stvarno dobro ako dobro odradite taj posao. A kako treba da odradimo taj posao? Pa ništa, normalno kao do sada što ste radili. Ja lično kad stavljam kupus, ja kad počnem onako malo da na 20 dana, ja stavim 2-3 vinobrana, tako da uvijek imam lep kupus i do avgusta meseca imam kupus. Ko nije stavio kupus, to je do 1. decembra i kraj, da se ne lažemo. Kad će on da uskisne, kad će ljudi to da jedu? Kiseo kupus pun je C vitamina, ali ne smemo zaboraviti da zbog velike količine soli, koja mu je neophodna da se ne bi kvario, osobe sa povišenim pritiskom moraju da budu oprezne i konzumiraju ga u manjim količinama.